Pozdrav ljudi, danas ću još jedan klipu na mom kanalu i danas ću pričati o temi za Windows 7 zato što se gasi, vidjeli ste naslov vjerovatno. Sada se pitate šta se događa. 14. januara 2020. godine zvanično Windows 7 više neće biti supportan. I tu se on završava. Znači da će krenuti programi da ga otpisuju, neće više imati update-ova ni ažuriranja antivirusa, što znači da će biti izložen riziku posle 14. januara i moće da dobijete virus, ali će moći da ga koristite, ali slabo će sve programi praviti za Windows 7 i bit će problema zato što će neki programi da krenu da otpisuju Windows 7 iz svoje liste. Tako da ljudi, ne znam što ja kažem, ali da, bukvalno Windows 7 je bio najbolji Windows, svi smo ga koristili, nadam se, i svi smo ga volili. I prvo je XP bio ugašen, mislim, prvo je 95-ica davno ugašen 2002. Pa onda XP 8. aprila 2014. Pa Vista 2017. I sada, sljedeće godine, gase sedmicu. To je malo tužno, ali tako je Microsoft izgleda odlučio. Windows 8 će biti ugašen januara 10. Znači 4 dana ranije, ali 2023. Znači da pređete na 8 ili 10, svejedno što je svak kompjuter. To je moj savjet, tako da stvarno ja ne verujem da će Windows 7 da se zauvek ugasi i da Windows koji smo svi voljeli i koristili više nikada neće postojati. Mislim, ne znam. Tako da ljudi, to je to za ovu temu, nadam se se svidjelo. I ja sada imam mikrofon, sada mogu da pravim klipove, tako da podržite ovaj video lajkom, da vidim da li želite da se vratim da snimam, pošto sad imam mikrofon. I ostavite subscribe na kanal, to je to za ovaj klip. Vidimo se u nekom drugom.